Pretužno. Odluka da se Severini Kojić oduzme starateljstvo nad sinom i preda ocu Milanu Popoviću zaprepastila je mnogi. Naravno, pevačica takođe nije mogla da veruje da se nešto ovako dogodilo, pa je ostala utučena i uplakana zbog takve odluke. Njoj su mnogobrojne kolege i prijatelji pružili podršku ovim teškim trenucima, a Severina je i sama rešila da se oglasi povodom toga. Ona je na svom Instagram profilu objavila sliku sa sinom uz najtužniju poruku koju prenosimo u celosti. Znaš, sine, to su samo neki papiri koje je netko ispisao i postoje neka slova koje je neko natipkao u reči koja ne vrede za nas dvoje. Oduzeli su nas jedno od drugog fizički, ali to je sve što su mogli. Nakon 7,5 godina sada su mi dali da ti viđemo 88 sati mesečno. Hej, pa to je ipak 88 sati. Mogli su manje, sve su mogli i sve su napravili da nas povrede. Ali znaš šta se mi možemo? Ti i ja sa 88 sati. Možemo čuda. Dali su mi da 2 puta mesečno mogu prespavati sa tobom i uspavati te. Hej, koliko se mi možemo ispričati za te 2 večeri, oni ne mogu ni zamisliti. Sve druge večeri mama će te zamišljati, jer ti se pretvaraš u svaku moju misl i svaka moja misl se pretvara u tebe. Mogu mi te neki strani ljudi zabraniti, ali mi ne mogu zabraniti da te volim, da mislim na tebe svaku sekundu. Ovo je sine samo ružan san i mama obećava da ćemo se brzo probuditi. Opet ćemo se mi uspavljivati svake večeri, a o tome će odlučiti gospodin vreme. Do tada mama je uvek uz tebi i ovo će proći brzo, sine. Oprosti što ti nisam stigla ni objasniti šta se juče dogodilo, imali smo puno važnih stvari. Gledali smo Toy Story 4, pa smo pekli palačinke, pa smo se igrali zološkog. Nije bilo vremena za tugu ni za objašnjenje. Morala sam te odvesti. Išli smo sa osmehom. Te čudne reči koje postoje samo na papiru, ali ne i u stvarnosti, napisala je jedna teta koja ne zna ko smo mi i koja se igra sa nama. Teta je na višem nivou igrice. Uvela je nova pravila u igricu zvanu hrvatsko pravosuđe. Mi samo nismo ovo ni slutili, nismo znali pravila, to su njena pravila, njihova, ne naša. Samo ti meni budi dobro i sve će biti dobro. Mama je dobro, Robine moj, tvoj Batman te čeka. I oprosti im, sin, jer stvarno ne znaju šta čini.